Majstore zatekoh na krovu stare kuće, menjaju slomljen crep na njoj. Majstori na krovu, majstori unutra, majstori, pa ko vas je zvao? Zašto dirate moj crni krov na kome stoji roda bela, na kome raste trava kudrava, moj crni krov u podnožju dugoga veka? Zašto ste mi kuću zauzeli? Zašto ste napali čekićima, ekserima, bojama, četkama, nepodnošljivim majstori? 30 na meni jednom stoji. Ko vas je zvao? Pustite me da sam kuću uređujem. Ne čuju oni, ukucavaju moje kosti, farbaju mojom krvlju, iznosi iz mog srca nameštaj stari, nepodnošljivi majstori. Njih 30 na meni jednom stoji. Doći će, kažu, čuveni gost, lovit će maglu po šumarcima, sa tvojim će se kućom susresti, mora da bude kao iz bajke. Evo tebi ogledalo, češljaj smeh u njemu, lice ti je podrputo železnom tubom. Majstori, pa šta ste to učinili? To nije moja kuća, to je moj gost, nije, to više nisam ja.